U jutarnjim časovima u sredu prošle nedelje uočen je povređen labud kod ekonomske škole koji je obilno krvario od dobijene povrede na stomaku. Odmah je pozvan od strane ljudi koji su uočili povređenu životinju, velikog zaštitnika prirode i radnika javnog preduzeća rezervati prirode Stevu Čorokala koji je došao na lice mesta. Kad sam video labuda kakvom je stanju, koje razdrajatine i ostalo, meni nije drugo ništa bilo nego samo znači da ga pokupim, stavim ga u auto i da ga odnesem kući gde sam odmah, ono što bi se reklo, pružio prvu pomoć, pozvao veterinara i zajedničkim snagama smo onda krenuli da pomožemo labudu. Hvala Bogu, evo peti, šesti dan je već danas kako je labud saniran. Pomogli smo mu, što nam je bio najvažniji cilj. Mislim da je to neki nesavesni građanin grada Zrenjina koji je pecao, grabuljao, u stvari to je ribokrađa, čim posle 21 čas se riba peca, to je ribokrađa, nije ribolov. Trenutno se labud nalazi u stabilnom stanju i nema probleme. Slučaj je prijavljen policiji. Kakve rane je imao, najbolje govori veterinar koji ga je operisao. Ja sam došao uveče da pregledam labuda koji je bio u kritičnom stanju. Labud je puno iskrvario, imao je ranu u dužini od 30 cm, nije mogao ni da hoda ni ništa, znači bio je kritičan. Prvu pomoć mu je Steva ukazao kad mu je javljeno i kad ga je našao, tako da je on doprineo njegovom izlečenju. Ja sam uradio tu hirušku obradu te rane, podvezao te krvne sudove koji su krvarili, 5 dana je labud bio pod terapijom, tako da ste ga sad videli i snimili da je jako dobar. Sudbina labuda u našem gradu je takva da od 4 koliko se nalazilo na jezeru u centru Zrenjanina, jedan je imao salmonelu i on je vraćen vlasniku, te se sada nalazi u Elemiru. Drugi je operisan, a treća je ženka koja je bila uparena sa povređenim labudom i trenutno ga traži. Četvrti je ostao sam jer ne može da leti. S druge strane, ja vam mogu reći sad i garantovati i glavom i bradom i samo zdravlje da nas posluži. Ne da ćemo pustiti na proleće 4 labuda, nego 6 ćemo pustiti. I molim lepo, ne može neki pojedinac, neki vandal, neodgovorni građanin da zaustavi ovu našu lepu priču. Ja ipak mislim da te ptice, takve lepe i graciozne, pokazuju jednu ozbiljnost grada, jednu lepotu i mislim da je nama potrebno tako jedno jezero. Nadležni organi rade na ovom slučaju. Ono što je jako bitno jeste da se počinilac nađe i kazne na pravi način kako se ne bi ponavljale ovakve stvari. Na svima nama je da čuvamo ono što imamo kako bi grad izgledao lepše za sve nas.